Ne znam zaista koji je ovo pokušaj po redu da pišem. Nadam se da će ovo izaći. Uvek bih zastao, zaronio u dileme i obrisao. Sad valjda neću. Neću jer imam ljudsku, profesionalnu obavezu da vam kažem šta se to juče i šta se danas prepodne dogodilo. Ono što se nakupilo, hajde posljednji godinu dana, neka bude tako, mada i mnogo ranije, eksplodiralo je juče. Okidač je samo bila informacija o poniženju koje smo doživjeli. Tročlana komisija za raspodelu sredstava, koju predvodi Maja Mijalković, Piroćanka, delila je pare medijima. Moj izvor mi je javio neke od detalja 3 dana kasnije. Nisam ni znao da se o našoj sudbini odlučivalo u ponedeljak. Toliko o tome da smo se interesovali. U poslednje vreme, rekao bih da je skoro tačno godinu dana od te proklete korone, mnogo se toga promenilo u raspoloženju ovog naroda. Videli su neki ventil gde mogu da se otvore, da im lakne. Krenula je tako lavina vaših primedbi, pitanja, pa i muka. Kako smatram da je jedan od zadataka medija da pomaže ljudima, pre svega informacijom, da omogući da im se čuju problemi, da mediji treba da budu korektor vlasti, kako se to zvanično kaže, mi smo u nekoliko rubrika krenuli da objavljujemo vaše poruke. I bilo ih je. Mailovi, messengeri, Facebook, telefoni, usijalo se. Nikada toliko. Broj poseta se povećao, broj lajkova, broj pratilaca također. Otišlo neočekivano visoko. U to se malo razumem. Za to vreme smatrali smo da je muka i požar i svinjska kuga i crvena i zelena zona, ali i poplavljeni, neasfaltirane ulice, bez sijalica, ma mnogo toga. I dok ste vi pisali, tragali za informacijama, dotle se oko gradonačelnika stvarao jedan odred ljudi koji je mislio da će ga tako štititi. Od koga ljudi? Od nas? Grad te mrzi, lažeš, uznemiravaš ljude, kritikuješ kolege, napadaš saradnike. Tako su me optuživali. Danas smo, Sonja i ja, u 5 do 9 bili u holu gradske uprave. Baš tamo gde sam juče popodne proveo ono zlo popodne. Ona dvojica u crnom, očigledno da im je to životna želja, da budu iznad vas, nas, malih ljudi, zaustavili su nas, pipnuli nam čelo, poprskali ruke, pozvali telefonom i rekli, tu čekajte. Sedeli smo kao mala deca koja su čekala da ih direktor škole primi jer su juče polomila prozor u učionici. Nikada do sada nije bilo tako. U 9:15 u maloj sali gradske uprave bili smo jedni preko puta drugoga. Kao da nismo naši, kao da se dobro ne poznajemo, kao da se do sada nismo razumeli, kao da se do sada nismo šalili, pričali o mnogo čemu. I bilo je kako je bilo. Neću u detalje. Otišao sam loše raspoložen, gore nego kada sam došao. Morate da znate, nisam došao da molim za još neki dinar da bi Sonja, Ivana, Bilja, Milan, Zoki pa i ja mogli da primimo platu, makar još neki mesec tamo posle jula recimo. Ako bude za toliko. Nisam, a siguran sam da to u ponedeljak nije bilo pošteno. Voleo bih da samo još jednom omogućim Maji Mijalković da me pogleda u oči i ponovi ono što mi je govorila godinama kako radi komisija. Maja, čekam te. Ne znam da li je prvi put, ali sam osjetio strašnu gorčinu, nesvesticu i bol u duši. Kako narod kaže, jedva sam pogodio vrata.
mojima u porodici koji su me čekali ovde i mojima u redakciji nisam mogao ništa da kažem. Baš sam ćutao. Bilo bi bolno i odjeknulo bi. Objasnio sam osobi u kabinetu premijerke. Objasnio sam poznatom advokatu za medije Slobodanu Krmenjaku iz Beograda. Napisao tri reči Srđanu, mom advokatu. Javio se Bodrožiću. Svi su me oni zvali. Da li su brinuli ili su hteli da čuju šta je bilo kod Vladana. Dragi ljudi, ukoliko ste očekivali neki rezultat ovog razgovora, ne, nema ga. Kao da ga nisu hteli ni oni, ali ni mi. Vi koji ste smatrali da sam otišao da molim za više novca, vi ste se prevarili. Vi koji ste očekivali pravdu, i vi ste pogrešili. Ništa se nije dogodilo. Neki moj utisak da je moglo možda da bude i gore. Ostala je naša sumnja u ocenu Maje Mijalković da je projekat za radio bio loš, što je posebno Sonju, autora, uredilo, do nekih poruka da nam je za projekat trebalo dati, kako su mi pokazali, 0 dinara. I šta dalje? Nekoliko mojih prijatelja, lekara i moj kardiolog iz Niša, poručivali su mi i sinoć i jutros da se ne igram zdravljem. Lečiš pritisak, živiš pod stresom, piješ lekove, gladovanje bi te ubilo. Da nastavim da jurim istinu, zbog koje me, kako su rekli danas, ceo grad mrzi, da li me mrzite? A kolege ne vole, jer navodno ne govorim lepo o njima, do toga da ću, na što nemam prava, dovesti ove divne ljude u redakciji do prosjačkog štapa. Bilo bi to samoubijanje. Od čega bi živele njihove porodice? Da, razmišljao sam i najbliže sam da kaznim samo sebe. Ovaj posao je moja velika ljubav, to znate. Moj rodni grad živi kao moja porodica. Ljudi koje srećem, Piroćanci, uvek su mi dragi. Bio sam uvek spreman da vas razumem. Hoću da kaznim sebe, ne onako da čamim u holu Skupštine kao jučer, ili kako sam mu rekao, da doteram žučko ispred gradske uprave, posipam se benzinom i završim. Neću, a šta bi moja Andrija bez mene, šta bez priča o zvezdi, devojkama, školi, dok gledamo košarku jedan do drugog zajedno. Šta će moja porodica i još neki za koje sam mislio da me još uvek vole? Šta će ovi moji ovde? Šta ću ja bez Pirota? Odlučit ću uskoro. Neću da radim više ono što najviše volim. Ono što je deo mog života, ono što mi je ušlo u krv, ono što igra najlepše igre u meni, donosi mi radost, ali i muku, kao sada. Sve sam bliže da se spakujem i odem, kao tamo 2006. kada su me oterali u tri kese. Da ostavim ovu stolicu kraj prozora, kameru, mikrofon i da me nema. Ne postoji više razlog, a nema ni neke nade. Nema borbe za istinu, nema ni poštovanja. Uzet ću čizme, kačket i u sela, trenerku, u planinu, da sedim, pijem grejanu, mlad sir, da topim one poslednje kapi od paradaje salate i brojim dane do konačnog odlaska. Da, i ono, brada do pojasa, dve koze i moj maksi, negde tamo u kolibi. Ovo i ovde više ne mogu. Javit ću vam naravno kada odlučim. E sad i ovo. Zaboravite i naš mail i naš Facebook. Zaboravite sve naše jurnjave da budemo uz vas. Okrenite se ljudi malo drugima. Zovite i tražite od njih pomoć. Možda će vas neko od njih razumeti ako sme. Vama koji ste smatrali da smo imali razloga da se borimo za vas, mnogo vam hvala. A vi koji smatrate da je to bilo zbog prokletog novca, vi ste se prevarili. Možda ste to zaključivali po sebi. Ja sam Neša Paun.